Zdravo svima, dobrodošli u još jednu podcast emisiju Bumovanje. Ja sam Uglješa i bavim se intervjuisanjem zanimljivih mladih. Za prvu gošću izabrao sam baš nju. Ona je vrlo aktivna, vrlo hrabra i danas ćemo popričati o vrlo važnim temama za naše društvo. Ona je Julijana Palinkaš. Dobrodošla. Hvala što si me pozvao. Ništa, uvek. Ajde, pošto je meni prva emisija i rekla si da imaš tremu, za početak da te pitam kako si. Dobro sam. Odlično, odlično sam. Evo ovako, nešto što je, rekao bih, vrlo aktuelno jeste da si ti sada dobila nagradu za literarni konkurs koji je organizovala Kancelarija za mlade, je li tako? Da, tako. Tema je bila heroj mog doba. Da. Ko je heroj tvog doba? Pa, heroj mog doba je Milica Knežević, mada je ona jedna od onih koji sam morala da odaberem. Nju sam odabrala zato što je prosto njena priča imala pravo da se pokaže. I zato, mislim, hrabra je devojka, hrabrija i od mene i od svih njih. Pa sam htjela da je pružim priliku da se čuje za nju. Sada... Ti si nju izabrala kao tvog heroja, kao što si sama rekla, jer je veoma hrabra. Da, da. E sad, ti takođe, pored toga što si osvojila nagradu, pišeš i svoj blog. Tako je. Blog se zove Život sa osmehom. Da, tako. Kada si krenula blog i u čemu ti tu tačno pišeš? Blog sam otvorila 2019. u junu. Otvorila sam ga zato što sam mislila da mnogo ljudi ne zna kakav je život osoba sa invaliditetom. Pogotovo što sam ja mlada i tad sam imala nekih 15 godina, nisam napunila 16. I mislim da je bitno da ljudi vide da ja imam i neke normalne dečije padnje i neke brige kao neka normalna deca. Još plus da imam potrebe neke, mislim, ne mogu reći posebne, nego neku pomoć što se tiče otvori, zatvori vrata, pa onda dodaj mi knjigu ako padne i tako to. Tako da sam otvorila da bi ljudi videli moj, što bi se rekla, day to day i da oni shvate da ja uopšte nisam toliko različita, nego da su to samo predrasudi. Slažem se u potpunosti. Sad vratit ću se na literarni konkurs i Kancelariju za mlade. Ti si osvojila nagradu. Šta predstavlja za tebe ta nagrada? Pa... Ja sam uvijek bila jako samokritična i ova nagrada stvarno meni daje neki, neko hrabrenje da ipak sam dobra u tom i da treba da se fokusiram i na pisanje pored blogovanja. Da, inače moram da kažem da si ti veoma pozitivna osoba jer kad smo pričali i kad sam te zvao emisiju ti si napomenula za električna kolica i kaže, ako vidite neku devojčicu u jarku, to sam ja. E sad, ja sam tebe prvenstveno zvao da porazgovaramo o tome kakav je položaj osoba sa invaliditetom u društvu. Što se tiče osnovne škole, svi znamo da je dečiji svet veoma surov. Da li si ikada bila diskriminisana od društva? Pa, sad, sve zavisi kakvu vrstu diskriminacije. Jer sam ja nekako uvek bila deo razreda. Ali moram da napomenem da sam, kad sam bila tipa u nižim razredima, od prvog do četvrtog, bilo je sve okej. Čim smo porasli, bili tinejdžeri, onako, malo s onim takmičarskim duhom, tu se odmah pojavili neki problemi. Tipa, da li imam neke povlastice kod nastavnika, pa da li me neko više voli i tako te stvari. Jeste mi bilo teško, ali imala sam podršku uvek, tako da... Da, a pošto rekla si dakle da je bilo, te neke diskriminacije, da li si ti tu decu, mogu slobodno kažem, te tinejdžere, razumela zašto oni tebe diskriminišu? Pa nisu svi, bilo je njih par. Sad da ne kažemo da je ceo razred bio, ali bilo je njih par. Uglavnom, mogu da ih razumem, zato što nije lako, jer oni nisu živjeli sa osobom s invaliditetom. I to što se na internetu može naći,
većinom ne može da se odredi, jer nema svako isti oblik bolesti, nije svakom potrebna ista pomoć, tako da mislim da ne može baš oko toga da se orijentiše, nego da treba upoznati osobu pre nego što shvatiš nešto o njemu pogrešno, tako da mogu da ih razumem. Da. E sad, ipak, rekli smo, bilo je te neke diskriminacije i naišla si na takvu situaciju. Kako se ti kao jedno dete tada, kako si se ti borila protiv te jedne grupe koja je tebe stalno diskriminisala? Pa, nisam ja pokušavala ništa da preterano da se ističem i moji roditelji su uvek mene puštali da ja sama rešim. Jer sad pogledaj situaciju, ako bi ja otišla nekom da prijavim, ljudi bi mislili, e sad je ona u kolicima, pa sad njoj ne smemo ništa. Nego sam ja to uvek pokušavala nekim razgovorom ili bi se samo udaljala od te osobe. Znači, borila si se veoma, na veoma pametan način. E sad, da li i danas osetiš tu neku diskriminaciju? Da li kad ideš ulicom sa svojim roditeljima, verujem, da li primetiš te neke poglede? Pa naravno, mislim, kako i ne primetiti, jer ono, uvek osjetiš da neko pilji u tebe. To je. Svi, ne samo ja osoba koja sam sa invaliditetom, ali uglavnom, razumem i te ljude, zato što oni, iskreno, ako nemaš neku osobu sa invaliditetom, nekako ti ne zanima da saznaš nešto više. I onda ja razumem neke komentare kao da nije ona prevelika da bude u kolicima ili tako nešto, ali to zaboli u momentu, a ja znam da sam se borila da stignem tu gde sam sad, tako da ne dajem neke preterane važnosti tome. Sada ćemo i da popričamo o veoma važnoj temi, a to je tema tvojeg kretanja. Tvoje kretanje je otežano. E sada, koje su to najveće prepreke na koje ti u Bečeju nailaziš i šta bi po tebi trebalo da se obnovi, da se doda za vas osobe sa invaliditetom? Pa, ja bih dodala dosta rampi, pošto ovde gde god da se okreneš i u opštinu, mislim, opština ima rampu i to sve, ali neke državne institucije koje, recimo, nemaju pristup rampi, kao što je pošta, ne znam, pozorište ima stepenice i gore i dole, nešto javno gde bih ja voljela da idem, da gledam neki film, opet ako moj očuh nije u mogućnosti da ide i da me podigne, ja ne mogu da idem da gledam ništa. Tako da... Da, znači, tvoje kretanje je ovde veoma otežano. Pa jeste. Napomenula si negde da smo bili, verovatno pričali smo, mislim, i rekla si da voliš Tisu. Da, da, volim Tisu. Šta to tebe privlači kod Tise? Pa ja jako volim mirno mesto gde mogu da se stopim sa prirodom, ako mogu tako da kažem, gde je negde mirno. Ja sam jako povezana sa prirodom i nekom mirnoćom. I često kad me bole noge, znam da li će padati kiša ili će sijati sunce. Eto, zahvaljujući mojim ožiljcima. Tako da nekako volim da se osjetim kao deo prirode. To me umiruje. E sada, da li ti imaš mogućnost da dođeš do Tise? Možeš sa kolicima? Pa sad, pazi ovako. Ona rampa što je na Tisi je suviše uska za moja kolica. I verujem da bi trebalo makar malo da se proširi, zato što uglavnom sve osobe sa invaliditetom idu onim putem gde je onaj pesak, tamo pored okolo i tako se popnem kad idem na Tisu, ali nije to neki preveliki problem, idem sa dva ljudi uvek, tako da nisam, nekako uvek sam prevazilazila te, da kažem, prepreke. Znači, Tisa je tvoje omiljeno mesto u Bečeju. Da. E sad, pominjali smo ovde tvoje roditelje i verujem da je njihova pomoć tebi veoma velika. Ove, video si mi tu kada smo dolazili, oni su tu stalno uz tebe, tu su negde. Jesu. Na koje one načine učestvuju
u tvom svakodnevnom životu? Pa oni učestvuju da mi pomognu da preskočim te neke fizičke prepreke. A što se tiče nekih psihičkih prepreka, tu uglavnom dobijam neke savete. Oni su me učili da se borim sama i da ne pustim da ljudi misle da ja ne mogu da se snađem, nego da stalno zivkam roditelje. Nego su me naučili da imam svoj glas i stas, tako da umem da se borim rečima i nekim stavom. I oni su ponosni na mene. Mislim da imaju razlog da budu ponosni. Kako je u gimnaziji, pošto si gimnazijalac? U gimnaziji? Pa, super je. Ide odlično, ali sad ste krenuli u školu? Krenuli smo, mislim ja sam ove nedelje online, ali uglavnom imam odličnu saradnju sa profesorima i oni su tu da shvate ako imam neki pregled ili nešto, ili ne mogu da dođem zbog kolica ili nešto, uvek su tu da pomognu i šalju me na neke. Tako sam ja i došla u KZN. Ja sam došla od strane gimnazije da predstavljam našu školu, tako da škola se jako ponosi sa mnom i kaže da imam, da sam jako dobra osoba i odgovorna i tako to. Pa nemam ništa loše da kažem. Sem što su nekako previše u fokusu, da mi paze, da mi ništa ne fali. A ja, meni ništa ni ne fali, pa se ni ne žalim. A oni zato pitaju je li sve u redu. Inače mi donose knjige iz biblioteke ako treba, tu je moj lični pratilac i sve to. Pa nikad nisam sama da imam neku pretjeranu poteškoću oko toga. A drugari u gimnaziji? Joj, drugari u gimnaziji. Imam totalno lude drugarice u pozitivnom smislu. Nikad mi ne daju da se osetim drugačije, uvijek su tu za mene. Naravno, ja shvatim kad one ne mogu stalno da budu sa mnom, ali tu su da mi pomognu, da me saslušaju ako treba i ja njih, tako da jako sam im zahvalna za to. Znači, i društvo je fantastično. Jesi. Ne mogu da kažem da me svi gotine, ali dobro, nema veze. Reci mi, u gimnaziji kada si krenula, jesi isto nailazila na diskriminaciju? Pa, znaš kako, u početku to boli kad kreneš u neko novo društvo i onako imaš neku potrebu da se uklopiš. Ali i naučila sam i svojih grešaka u osnovnoj školi da ne treba da menjam sebe radi društva, nego da mene društvo prihvati tako kakva ja sam, tako da sam procvetala, ako mogu tako da se izrazim, kad sam krenula u gimnaziju, jer mi više nije bilo toliko bitno šta će ko reći za mene ili će nešto da dobaci. Bitno mi je da imam dobre ocene, par prijatelja što su uz mene i da nastavim dalje. E sad, kad smo tu oko škole i oko gimnazije, omiljeni predmet? To je teško zato što su svi moji omiljeni predmeti nestali, to jest nema ih u trećoj godini. Tako da sad nekako i nemam omiljeni predmet. A koji su bili? Latinski psihologija. Latinski psihologija? Da. Boga mi, ozbiljni predmeti. Pa znaš kako kažem ja za sebe, ja volim sebi da komplikujem život. Neko je već nije komplikovan, ajmo još malo da ga zabiberim. Još malo, da, čisto, reda radi, ali? To je za mene izazov, tako da ja volim izazove. Ponekad i treba ići sa izazovima u životu. E sada, što se tiče tvog odrastanja, možeš ukratko da mi opišeš kako je izgledalo to tvoje odrastanje? Pa, nekako i nisam obraćala na pažnju na to što sam ja drugačija ili sam u kolicima. Jer, recimo, Milica Knežević, ona o kojoj sam pisala, ona je izgubila neki deo svog života. Ja sam od uvek bila u kolicima i nije mi bilo strano, jel? Normalno je da sam htjela da budem, da tračim, da se igram, da jurim, ali kad smo bili u zabavištu, nekako smo svi bili dole na onom tepihu, igrali se dole, tako da nisam tu imala probleme.
već u osnovnoj, ali sam nekako i uz te kritike ojačala, tako da hvala svim tim kritikama i osobama koje su me mrzeli, jer sam sad bolje od njih. I uopšte ih ne mrzim i zahvalna sam im što oni mene nisu voleli, jer ja sad znam kako da reagujem na neke određene stvari. Tako da to nije bio toliki problem. Što se tiče ove fizičkog odrastanja i tipa mršava sam, pa onda ruke mi stoje u nekom položaju, pa uvijek ima nekih komentara a konta toga, tipa li imaš anoreksiju ili nešto tako. Onda ja moram da shvatim da ljudi ne znaju zašto sam ja mršava i moram da stanem i da objasnim, čekajte ljudi, ja imam cerebralnu paralizu, ne mogu da se mrdam. Naravno da imam manjak mišićne mase, jer nisam aktivna kao i svi vi. Pa onda oni malo razmisle o tome što im ja kažem, pa onda kao, jao, izvini. Ja rekao, nemate problema da se izvinjavate i ne treba moj roditelj, jer često neko kad pita moju mamu ili kao šta joj je. Ja, kao, pa pitajte mene lično, evo, odgovorit ću vam ja. Pa, to jeste, da. E sada, da li si ti morala nekako brže da odrasteš zbog toga što si osoba sa invaliditetom? A pa sad, to je jedno jako zanimljivo i komplikovano pitanje, zato što zavisi iz kog aspekta to gledaš. U nekim situacijama sam detinja, sam nekim situacijama, pazim, ja volim da gledam pozitivne stvari u svetu i nikad se ne fokusiram previše na one tamne, jer ja zračim i to meni smeta i onda nekako prebrodim to tamno i vratim se u svetlost. Tako da u nekim situacijama ja sam detinja, stalno govorim, sve će biti u redu, ma prekini da se brineš oko toga. Ili glupo je što se ti, moja drugarica, onako nečega brine. Ja kažem, smiri se, bit će sve u redu. I onda ja nju mirim s tim. Recimo, negde gde su oni, da kažem, detinjasti, ja nisam. Mogu da kažem da volim ozbiljne predmete i fokusiram se na školu, ne izlazim, ne pijem. Ne ludujem do 2 ujutru. Tako da u tim stvarima i ja sam ozbiljna, ali opet treba da paziš, mislim, i u stage-u, svugde ima stepenice, pa ne mogu ni tamo da uđem sama. Znači, treba mi opet 2 ljudi da podignu jednu stranu kolicu i drugu da bi se ja popila, a nekako se i ne osjećam dobro, zato što opet kad sedneš tamo, svi treba da sede oko mene, dok treba da luduju. I onda ja ona, sedim kao kost u grobu nekome, to neću. Tako da, kod kuće mi pravimo neke animacije i tako te stvari. Dođem ja kod drugarice, drugarica kod mene, pa onda se zadamo. Znači, nikad nije dosadno? Ne. E sad, zanima me tvoj lični stav. Šta misliš, kakav je položaj osoba sa invaliditetom u našem društvu, konkretno? E pa sad, i to je komplikovano pitanje, zato što bi ja kao osoba sa invaliditetom naravno rekla da sve što sam ti do sad rekla, da treba još rampi, da se treba obezbediti neki prilaz, pa nešto na otvorenom i tako to. A sad neka osoba koja nema invaliditet će reći da mi hoćemo previše da se ističemo, jer istina je da smo mi manjina u društvu i ne možemo mi sad, ne znam ja koliko toga da hoćemo, ali cijela svrha bloga je bila da mi dobijemo neku bolju budućnost samim tim što ljudi vide da mi nismo toliko različiti i da želimo da imamo sve što vi imate, ako mogu tako da se izrazim. Nisu naše želje sad, ne znam ja, da mi budemo prvi u društvu i da se svugde turamo. Ne, mi hoćemo samo da živimo slobodno, bez tih nekih predrasuda, da ja ne mogu sama da komuniciram, da mi će mi uvek trebati neka pomoć da ako padne nešto ili ako treba da se pomerim.
Ali ja sam, kao i većina osoba sa invaliditetom, razumna. Nisu svi zaostali u razvoju, pa da se ponaša narod prema nama kao da smo retardirani. Nismo nikad biti sami, da oni sad ne znaju šta sa nama. Eto, dobili smo i odgovor za položaj. Da. Ja moram da kažem da si veoma pozitivna osoba. Hvala. Nisam verovao da postoji toliko pozitivne osobe koje gledaju tako lepo na svet. Pa onda moram da se zahvalim jednoj osobi koju sam nedavno upoznala. To je, što bih ja rekla, moj mentor Marko. Marko je osoba koja je naletala na moj blog slučajno. To je sve baš slučajno. Moj uvijek nas je kontaktirao jedno sa drugim da stupimo u kontakt. On je dobio link sa mog bloga i onda je on pročitao i kaže, jao, što mi je drago da neka mlada osoba radi takve stvari i hoće, trudi se. Ja kažem, pa dobro, pa mora neko. Tako da moram i njemu da se zahvalim, jer kad imam neki problem ili sam nervozna, ja vičem, Marko, uzbuna, a Marko da smiri se, sve će biti u redu. Ja se smirim i to tako. Pa da, lepo imati nekog kome veruješ pored sebe, ili tako? Pa, Marko je psiholog i pisac i razume sve što ja radim, tako da mi je prija neko ko radi sličnu stvar kao ja, da može da me razume i da se stavi u moju poziciju. Pa mi, eto, pomaže i on pored svega toga. E sad, pošto si veoma pozitivna, i hoću samo ukratko da mi kažeš kako ti gledaš na svet. Kako se tebi sve čini? Kako je to mesto za tebe? Pa svet je pun izazova, kako god za mene i za tebe, za sve ljude. Samo što neko nije spreman za te izazove. Treba imati karakter da pređeš sve to. I neko vidi sve crno-bijelo. Neku ružičasto, eto ja ga vidim, sve dugine boje i crno i bela, ja sam sva šarena. Tako da, volim i kad padnem jer znam da ću ustati. I kad sam ljuta, volim da se odljutim. Kad se smijem, obožavam da se smijem, jer prosto nekako zasija prostorija gde uđem i svi kažu, šta ti to radiš da me tako raspolaš? Ja rekao, pa eto ništa, sve osim. Prirodno. Nemam uopšte potrebu da se predstavljam kao neko ko nisam, da bi nekom prijala. Ja mislim da smo svi mi izvukli neke veoma važne životne lekcije koje će nam značiti o tebe i hvala ti na tome. Hvala ti što si pristala da budeš moj gost. Pa hvala tebe što si me zvao. Ništa, uvek i drago mi što sam te zvao. Hvala i vama što ste nas pratili do samog kraja. Vidimo se sledeće nedelje. Ili se ne vidimo.